I pozdrav svima i dobrodošli u novi video. Danas ćemo ponovo proći neke vesti iz kripto sveta, tako da krenut ćemo suštinski odmah. Juče je bio onako zanimljiv dan, onako dobar dump, a ako gledamo dole možemo da vidimo da je dosta više bilo stvari, odnosno voljuma na strani prodaje, što se vidi, jel te, po ovim velikim crvenim svećama ili ti candles. Dakle, dosta prodaje, ali suštinski nastavili smo da se opet vraćamo, jer ovde je bilo oko 27.200 i evo na sad opet na 28.200, tako da manje više sve što smo izgubili danas se vratilo. Nije se vratilo onako baš super snažno, jer vidite ovde da nema ničega, nema trgovanja. Međutim, ono što je zanimljivo, što se desilo, jeste, pa glavna stvar je da je Elon Musk stavio Doge ikonicu na Twitter, što možete vidjeti ovde. Sa druge strane, ETH je malo krenuo napred, odnosno krenuo je, skočio je više nego što je skočio BTC, što dugo nismo videli. Obično ETH pratio BTC u ceni u dolarima, ali u odnosu na BTC u toj ceni nije baš ispratio. Tako da tu malo sada imamo promenu gde ETH skače i u odnosu na BTC, mislim, u odnosu na danas i juče. Dogecoin je naravno eksplodirao i bukvalno apsolutni skok sa 7,6 centi na evo desetak centi. Koliko će to trajati, jako je smešno, mislim, ne mogu tu nikakvih ozbiljnih komentara da dam za Doge, jer Elon Musk može sutra da skine Doge kao ikonicu na Twitteru i Doge će da padne, tako da u suštini to i dalje gledamo kao zezanciju. Pre nego što nastavimo, ajmo jednu brzu poruku sponzora današnjeg videa. Koga ne zanima, naravno može i da preskoči. Sponzor današnjeg videa je Damex.io. Ovo će biti aplikacija preko koje ćete moći da trčite, hodate i sve ostalo, nešto slično kao Stepen, međutim bit će ono finance app i te neke coine koje dobijate, recimo trčanjem i svim ostalim, možete koristiti za smanjivanje fija i tako te neke stvari, gde možda se desi da vam praktično bude džabe fi. Ono što je bitno trenutno je da nisu dostupni za Srbiju, ja ću ovo bookmarkovati pa ako bude ekstra, nažalost, ali vi koji ste van Srbije verovatno će raditi kod vas. U suštini još nisu krenuli, imaju već neka partnerstva, dobili su licence, sve to možete videti ovde. Ono što je bitno je da će aprila početi sa prodajom svojih tokena, pa vi špekulanti koji volite da kupujete unapred tokene, bit će to dostupno. Ono što je bitno da već imaju neka partnerstva, kao što sam rekao, i sa Fireblocksom, koji je jako bitan za čuvanje kripta, generalno skoro sve kompanije ga koriste. A što se tiče njihovog tokena, postoje tri faze njegovog listovanja, znači prvo listovanje će biti naravno kroz njihovu aplikaciju, Uniswap, Bitmart i još neke menjačnice, pa onda u sledećoj fazi idu malo jače menjačnice i naravno u trećoj fazu idu još jače menjačnice, ako im sve to naravno pođe za rukom. Što se tiče samog tokena, kao i manje više u svim ostalim sličnim aplikacijama, koristit će se naravno za smanjivanje fija, dobijat ćete recimo cashback, ja na primjer sa mojom karticom koju koristim dobijam cashback kada trošim kripto, dobijat će se i neki NFT dropovi i tako dalje i sve će to naravno ići kroz aplikaciju. Generalno na sajtu imate više informacija, imate i FAQ i tako dalje i tako dalje, tako da koga zanima, IEO je 19. aprila, pa srećno ko želi da učestvuje. E sada, dešavaju se zanimljive stvari, dakle Bitcoin Archive prenosi neke komentare, Bitcoin je untouchable, znači Bitcoin je nedodirljiv i regulatori jednostavno ne mogu da ga ubiju jer je decentralizovan, tako je. Jer vi danas kada gledate, vi vidite sve neke vesti da se napadaju neke menjačnice i tako dalje, ti centralizovani igrači. Mnogo vam je lakše kad znate koga ne volite i koga možete da tužite u tom slučaju, za bilo šta, uvek neko može se nađe nešto, pogotovo regulatori to mogu, ali ovde jednostavno to nije moguće. Takođe interesantna juče situacija, dakle, puštena je neka slika koja pokazuje kao da je aktualna crvena poternica za Sizije. Sad, ovo ne mora da znači da neće nikada da se desi, ali ovoga puta je bilo vrlo jednostavno i
lagano da se provali da je fake i da je Photoshop, iako su ljudi ubićivali, ne, ne, stvarno i tako dalje, ali očigledno ne znaju, ne znam šta će, CZ kaže da je možda neka konkurentska menjačnica to kao pogurala malo da stvori paniku. Kad treba nešto kritikovati Binance, treba reći da je Binance izdržao 2-3 milijarde povlačenja bez da stane sistem. Niti jedna banka ne može da izdrži toliko povlačenja od običnih korisnika. Mogu oni da kažu neka firma ili ne znam, neka država traži milijardu dve nazad i vi se sad dogovorite za mjesec dana tad i tad, ali kad imate takvu paniku, takav run on the bank, znači kada svi jedan put potražuju, retko ko može to da ispoštuje, pogotovo u situaciji kada niste spremni za to. A Binance je to ispoštovao svaki put do sada. Tako da, čisto eto, treba pohvaliti nešto ako ima nešto dobro, jel te? Sa druge strane, ponovo, fine vesti, nije sad neki breaking story, ali Ralph Lauren prihvatit će Bitcoin, ali u jednoj prodavnici u Majamiju. Svakako, nije loša stvar, treba toga da ima što više, ali eto, čisto da prođemo i te neke pozitivne stvari. Ovo je dobro, dobar mim. Zašto? Pa, dešavaju se opet neke stvari geopolitičkog tipa. Sada su zemlje OPEC-a rekli da će smanjiti proizvodnju nafte i derivata, jel te, kako bi praktično podigli cenu istog, jer njima to odgovara i onda kad shvatite da je bukvalno sve fake. Tako da, kad oni odluče da smanje produkciju, jel te, odnosno proizvodnju, cena raste i sve to lagano traje. Tako da, u tom slučaju postoji problem jer će ovo potencijalno uticati na inflaciju, jer veća cena goriva podiže, jel te, inflaciju ponovo, što za Jerome može da bude potencijalni problem sljedeći put kada budu čitali, ili onaj tamo put kada budu čitali inflaciju, što jel te nije sjajno. E sad, ovo već sam spomenuo da je Elon Musk promenio se, mnogi neki ovi baš mainstream woke mediji to gledaju na razne načine, kao ljudi se smeju Elonu Musku i tako dalje, baš tako jadni neki članci, ali u suštini nije ni bitno, jer ja volim što se ovo dešava, suštinski neozbiljno je, možda je zabavno, ali opet ne vidim tu ništa, meni Dogecoin kao takav nije zanimljiv baš zato što je toliko neozbiljan. Sa druge strane, baš zato što je takav nenormalan i lud, opet ima neku vrednost, tako da ludilo je uvek sa Dogecoinom. Još jedno da su regulatori baš onako iznervirani pošto ne mogu u Bitcoinu da urade ništa, kaže očekivali su da će Bitcoin i kripto da umre i zato u stvari nisu ni pravili neku veliku regulativu, tako da šta da kažemo, nije prošao plan, više sreće drugi put. Također treba ispratiti i ovo, dosta tradera šeruje ovu stvar, odnosno konkretno ovaj chart. Zašto? Zato što BTC imao 3 mjeseca zaredom da je bio u plusu i to se praktično poklapa sa svakim početkom bull marketa. Vidimo to ovde 2012. Vidimo to ovde opet negde 16. Pa vidimo to opet 19. I da li je to sad novi početak? Ostavit ću vama da procenjujete, tako da bit će vrlo zanimljiv naredni period, bit će evo zanimljivo šta će se dešavati sa inflacijom upravo s obzirom na ova dešavanja, što je OPEC jel te rekao da će smanjiti proizvodnju, to će sigurno dići cene, to će sigurno uticati jel te na inflaciju, tako da te brojke, šta će raditi Fed i to, mislim da će dosta uticati u narednom periodu, vrlo verovatno i na kripto, tako da treba obratiti pažnju na sve to. Tako da, to mi je to, drugari, nadam se vam se dopao video. Ako jeste, ostavite like, pazite se fake newsa, uživajte u Dogepumpi i vidimo se u sljedećem klipu.